Sada ćete čuti jedno iskustvo moje bivše klijentkinje, pa poslušajte. Halo. Mirjana, dobar dan, moje poštovanje, Šeherzada je. Dobar dan, drago mi je. Kako ste, Mirjana? Pa, hvala na pitanju, dobro sam Sada, da. Evo ovako, pošto ste vi moj bivši klijent, ja sam htela da vas zamolim, ako biste bili ljubazni, ako biste hteli da malo ispričate prvo o simptomima, šta se vama dešavalo dok niste došli kod mene. Pa ćemo posle o tome kako je bilo posle i kako je sad. Eto, ako možete malo da nam objasnite kako je to bilo, šta se vama to dešavalo, pa ste vi odlučili da vam ja pomognem. Aha, pa evo ovako, ja sam pre 4 godine, pa da, ako ima 4 godine, počela da se osjećam jako čudno. Bila sam uznemirena, jednostavno osjećala sam neku nervozu u stomaku, neku nervozu u nogama, znači nisam imala mira, nisam mogla da sednem, nisam mogla da legnem, mogla sam samo da hodam, jednostavno nisam imala nikakav mir. Izgubila sam apetit, nisam mogla ništa da jedem, znači faktički htjela sam samo da jedem parče hleba u toku dana i to jedva sam mogla da pojedem. Prosto mi je bilo sve gorko u ustima, nisam mogla ništa ovako, ništa mi se nije jelo, jednostavno sam živjela samo na malo hleba, tako da baš sam se loše osjećala. A psihičko stanje kako je bilo? Bilo depresije, nervoze, panike? Jako loše. Bila sam jako uznemirena, osjećala sam neki strah, neobjašnjivi, jednostavno i na kratko uveče kad legnem skočim, jednostavno mi se srce uzlupa i znači ne mogu da ležim, ne mogu da spavam, ne mogu ništa, znači ja sam samo hodala, jednostavno bilo lakše kad hodam. Znači, jeste posumnjali da se na magiju? Pa ja sam posumnjala, ali sam mislila možda je ovako nešto, pa sam išla i kod lekara, išla sam na sve preglede, znači sve sam to odradila, ali sve je bilo u redu. Sve što sam sumnjala da nešto ne valja, znači rezultati su bili dobri, tako da sumnjala na magiju. Sumnjala sam na magiju. Išla sam ja tu kod nekih osoba koje navodno mogu da mi pomognu, međutim posle toga mi je bivalo još gore, znači niko mi nije pomogao, samo mi je bilo još gore. I samo sam gubila vreme. Da, i novac i vreme, onda? Gubila sam vreme i meni je bilo sve lošije. I tako kažem. Onda ste došli kod mene? Saznala za vas, došla sam kod vas. Vi ste mi nekako ulili neku nadu i poverenje, sama vaša pojava i vaš pristup. Sve. Tako da sam jednostavno odmah osjetila neke pozitivne vibracije i u trenutku mi je bilo lakše, iako sam bila jako slaba, čak nisam mogla sama ni razvoditi, zvela me sestra. Da, sačem. Jednostavno nisam bila sposobna sama da idem. Da. Sam u trenutku osjećala da mi je malo lakše, sama ta vaša smirenost ulila mi je neko nadu i poverenja. Da. Tako da dali ste mi terapiju. Kad ste dobili moju terapiju Amajlije, posle koliko ste počeli da osjećate olakšanje? Jeste, dobila sam terapiju, Amajliju, i odmah mi je bilo lakše, znači osjećala sam odmah da mi je lakše i da sam malo smirenije. Znači, uzimala sam, ja sam jako smršala, imala sam 65 kila, malo sam došla na 35, eto. Da, u tom periodu. To je bilo katastrofa. Da, baš onako rapidno odjedno, da. Da, sa vašom terapijom i uz vaše te molitve ja sam jednostavno osjećala da je meni bolje. Znači, terapija... Svakim danom sve bolje, jel? Svakim danom je bilo sve bolje i bolje.
Da. Počela sam pomalo da jedem, mogla sam malo bolje i da spavam i tako da sam se bolje osjećala. Polako vraćala u normalu. Vraćala sam se polako u normalu, da. Da. Tako da, Pa za jedno mjesec dana ste već 40 dana bili svoj. Kad sam završila terapiju, znači to je posle 40 dana, znači posle 10 dana nakon završene terapije, ja sam dobila ponudu za posao. Znači ja sam prestala bila i da radim, jer nisam bila sposobna. Znači jednostavno sva komunikacija sa ljudima i sa svim je bila prestala. Znači ja sam dobila posle 10 dana ponudu za posao, struci koji sam je radila i tako da sam počela da radim. I dan danas radim, tako da... Bogu slava. Kako se sada osjećate? Pa sad se osjećam dobro, eto. Ja sam stvarno bila na ivici smrti i da nisam došla kod vas, verovatno ne bih ni preživjela. Ne verovatno, nego 100%. To je, jer ja sam bila u takvom stanju da sam bila kost i koža. Jednostavno da kod vas nisam došla, znači to bi bio kraj. Da. Jedino što mogu da kažem, hvala Šeherezadi, to ne baš što mi spasla živ. Znači, to je nešto što... Bogu hvala što nas je spojio. Što nas je spojio i uvijek ću biti uz vas šta god treba i daj Bože da nikad ne treba, šta god treba u ponoći u 100 dana tu sam za vas i imate u meni vas prijatelja, to znate sigurno. Da, znam, hvala vam i kažem da nisam došla, to eto, sad sam... Bogu hvala i vama živa i zdrava sa svojim decom, tako da, eto, sve iza mene, ali kažem vam... Jedno loše iskustvo, jel? Jes, to je bio najteži oblik magije, tako da pomogli i eto, ja sam beskrajno zahvalna. Mislim, hvala je blaga reč u to što ste učinili za mene, ali, eto. Dobro, Mirjana. Izvinite na uznemiravanju i hvala vam puno što ste svedočili u to ime da narod zna, pošto nažalost ima jako puno šarlatana koji Bože sačuvaj šta rade, neću o tome. Vi znate da sam ja neko ko traje 30 i kusur godina sa ovim radom i da stojim iza toga što radim i da bitno mi je da ljudi znaju da me ne brkaju sa nekim šarlatanima, da znaju prosto s kim imaju posao, jel? Jeste važno i zato vam se zahvaljujem. Da, zato vam se zahvaljujem što ste hteli da svedočite, jer Bože, to je vaša dobra volja. Što kaže, ne morate, vi ste završili svoj problem, ali eto vi zbog drugih ljudi, da bi stvarno znali ko gde može šta da pomogne, prosto ste na neki način sad izišli u susret svim tim ljudima da čujem iskreno iskustvo vaše. Ljudi mogu da idu na druga mesta, ali samo gube vreme, to je iz svog iskustva, tako da to je znači jako treba pomoć samo da se obrate vama i to je 100% sigurno. To vi ste imali sreće u celoj nesreći. Bogu hvala i vama da je sve dobro prošlo, živa sam i zdrava i na sve bilo. Bogu hvala. Mirjana, ja se vama puno zahvaljujem, puno vas ljubim i pozdravljam, pa se čujemo uvek kad god treba, važi? Važi, nema problema, je vama sve najbolje, prijatno. To, dragi moji, čuli ste jedno iskustvo jedne moje bivše klijentkinje, a ima ih jako puno. Tako da do sledećeg videa ja vam šaljem puno pozitivne energije, puno ljubavi, sreće i zdravlja. Pa ćemo se uskoro videti u novom videu.